Božeme oprosti. Pa mi je pričao, neko, imam dve mlađe sestre, Tijanu i Anu. Kaže, neko uđu tvoje sestre njima da napravim dete. Ja ti majku, neka uđe i ona. Biću s tvojom majkom, ja kada tad možda zamisliš da bila. Ja sve smo gružavali da kune dete tako to da se raspadne. I ja njemu kažem nešto, ljubit će ti sliku na banderi kao u smislu sestra. A ono krene da sam rekla da će on čerke zamisliti dijabolu bolesnika. Sva djeca su zlatne, ja nikada se ne bih usudila i što sam trudna i onda mi je bilo krivo što sam mu i to rekla. Što sam dozvolila sebi, ja sam trudna žena da kunem. Naravno, ne treba. Ali bilo jače od mene, pukla sam. Zamislila se, leži i provocira me. Da vidiš ti kad sam ja šolju uzela. Sedimo mi za stolom i on meni kao, idi na kiretažu. Ja, o Bože, poslušam je da i se dogodi ono što ja želim, da i se dogodi. Mogu kod vas malo? Naravno. Kaže, ja, o Bože, molim te, neka i se dogodi. Kaže, ajde, idi na kiretažu više. I ja uzmem šolju, onu malo dobro jutro, i pogodim ga pravo u čelo ovde, kada je počela krv da šljašti na sve strane. A ja ne volim da se tučem, ali ne mogu jače na Ivanu i ja. A čeka, to u reality sad? Da. I slušaj šta se još događalo. Znači, non stop me provocirao od jutra do mraka, namrno da bih ja pobacila ili da bih izašla. Jer on u meni vidio ogromnu konkurenciju. Šta se još događalo? Onda priđe kao da ništa nije bilo. Ljubi me, grli me, izvinjava se, plače. Dete nije vidio dve godine. Onda kad je nedeljni ručak, on se seti da ima dete, kad popije litar vinjaka, pola litra vinjaka, i onda izađe u dvorište i plače u tajnoj sobi i patetišće, da bi se narod sažalio na njega i da bi narod rekao sve žene kojima su razvedeni sinovi i deca pripala...